28. avgust 2024. Dnevni horoskop. Ovan, horoskop opšti. Svetao naporan dan, osjećate nalet energije, shvatate da ste spremni da preuzmete neke teške zadatke. Vrlo brzo je moguće postići prve uspehe, inspirišu i daju energiju za dalje. Važno je ne davati obećanja, ispuniti ih bit će teže nego što sada mislite. Znanje stečeno ranije će dobro doći. Zahvaljujući njima nećete pogrešiti. Srećne slučajnosti su moguće, oni će nam omogućiti da rešimo probleme koji nas proganjaju u poslednje vreme. Neki ovnovi će imati prijatna poznanstva. Drugi će moći da obnove veze koje su nekada negovali. Horoskop posao. Danas bi moglo da unese zabunu u radni dan onih koji rade u industriji nekretnina i zdravstvu. Doći će do mnogih nepredviđenih situacija koje će vam ozbiljno pokvariti živce. Međutim, vaš trud će se lepo isplatiti. Horoskop zdravlje. Ovnovi treba da budu što pažljiviji na ono što jedu. Svi proizvodi i jela moraju biti sveži ili zamrznuti, ali ne i poluproizvodi ili konzervirana hrana. Predstavnici ovog znaka koji ne vole da kuvaju trebalo bi u ovom slučaju da pređu na biljnu ishranu obogaćenu biljem, povrćem i voćem. Horoskop ljubav. Moguće je da ćete danas saznati nove informacije o predmetu vaše strasti. Sasvim je moguće da je ovo pokušaj da pokvarite odnos sa svojom strašću. Usamljenim ovnovima je preporučljivo da ne pokazuju preteranu aktivnost prema privlačnoj osobi. Bik. Horoskop opšti. Moguće su poteškoće, ali je malo verovatno da će dan doneti ozbiljne probleme. Od vas se traži da ne odustanete ako sve ne uspe odmah i da postignete svoj cilj, čak i kada okolnosti nisu najuspešnije. Budite spremni da promenite planove. Možda ćete morati da napustite ono što ste ranije planirali zbog nečeg drugog. Čudno, ovo će vam koristiti. Verovatno će postojati neobične ponude koje nećete želiti da odbijete. Možda danas želite da unesete nešto novo u svoj život. Pa sada je najbolje vreme za ovo. Horoskop posao. Morat ćete naporno da radite da biste postigli veliki uspeh u karijeri. Biće vam teško da se koncentrišete na tekuće poslove jer će vas nešto stalno odvlačiti od posla. Ako možete pokazati svoj trud i uporan karakter, onda vam je uspeh zagarantovan. Pokušajte da ne namećete tuđe obaveze sebi i isključite sve lične sastanke. Horoskop zdravlje. Želje da zaradite više prevazilazi vaše fizičke mogućnosti. Ne možete tako zlostavljati svoje telo. Skloni ste da pojedete uzbudljive situacije, a to može da dovede do banalne gojaznosti, što će se veoma negativno odraziti na vaše opšte stanje. Naravno, vi ste najotporniji od svih znakova zodijaka, ali čak i veliki bik može imati koristi od opuštenja ponekad. Poklonite sebi dan pozitivnih emocija. Ružičasta percepcija stvarnosti povećat će samopoštovanje. Dobro raspoloženje ne samo da će odagnati sumorne misli, već će i vratiti opšte blagostanje tela. U slobodno vreme vežbajte ples kod kuće ili se prepustite opuštajućoj masaži. Horoskop ljubav. Danas će zaljubljeni bik morati stalno da traži pravu ravnotežu između svojih sve većih tajnih simpatija i zbira spoljašnjih konvencija, na primjer, normi službe ili opšteg društvenog ponašanja. Ako su takvu tačku ravnoteže već uspešno pronašli, morat će ponovo da se oslone na nju. Blizanci. Horoskop opšti. Na početku dana će biti mnogo stvari koje treba uraditi i morat ćete da reagujete veoma brzo, da biste sve obavili na vreme. Mogući su neki smešni incidenti, smešni nesporazumi, bit će mnogo razloga za zabavu. Moguće su prijatna iznenađenja. Neki blizanci očekuju neočekivana poznanstva. Moguć je brz razvoj romantičnih odnosa. Veče donosi lepe vesti, kao i susrete kojima se niste ni ozbiljno nadali. Ovo je pravo vreme za donošenje važnih odluka i odlučivanje o planovima za budućnost. Horoskop posao. Požurite, inače ćete propustiti mnogo zanimljivih i važnih stvari za sebe. Pokušajte da slušate fraze i reči koje su relevantne za vaš posao, one će vam pomoći da rešite problem koji vas muči već duže vreme. Dan je dobar za potpisivanje ugovora, putovanja i izgradnju odnosa sa poslovnim partnerima. Horoskop zdravlje.
Danas zvezde poručuju blizancima da treba da preispitaju svoju ishranu. Nezdrava masna hrana će definitivno uticati na vaše telo. Pokušajte da se ne prejedate i ne uživate u slatkim pićima. Također, na neko vrijeme odustanite od masne, slatke i slane hrane. Dajte sebi dane posta, pijte vodu. Pokušajte da zaštitite stomak od neprijatnih uticaja. Bolje se bavite sportom i probajte zdravu hranu, možda će vam se dopasti. Horoskop ljubav. Blizanci će ovog dana moći da podvuku crtu ispod svojih misli o ličnom životu ili ispod razgovora koji su dugo vodili sa prijateljem ili voljenom osobom. Spoljašnje romantične inicijative mogu sačekati do sljedećeg dana jer danas nije najbolji trenutak za nove korake i aktivnu zabavu. Rak. Horoskop opšti. Često žurite sa zaključcima i odlukama, ponekad to postaje uzrok dosadnih grešaka ili smešnih nesporazuma. Posebno je važno ne žuriti u prvoj polovini dana, ono što kažete i radite tokom ovog vremena će mnogo toga odrediti. Kasnije će doći manje važan period, možete se opustiti i zabaviti, otići na neka zanimljiva mjesta ili se setiti starih hobija. Istina, neće svi moći da dele prijatne aktivnosti sa vama. Pokušajte da ne ometate one koji su uronjeni u posao, tada se mnogi napeti trenuci mogu izbeći. Horoskop posao. Vaš društveni život je izuzetno bogat i dosta vremena provodite u toj atmosferi. Možete biti dovoljno otvoreni i da lepo plivate u celoj situaciji. Još uvek imate dovoljno dobru priliku za zaradom, pa se polje posla koje je još uvek aktivno otvara na jednom drugačijem nivou kroz koji dobijate dovoljno dobre vibracije. Horoskop zdravlje. Povoljan dan za razne kozmetičke procedure. Između ostalog, ovo će vam pomoći da rešite probleme sa dehidriranom kožom. Horoskop ljubav. Danas će mnogi rakovi shvatiti potrebu da ozbiljno razgovaraju o budućim izgledima zajedničkog života sa svojom srodnom dušom. Međutim, astrološki uticaji su takvi da se teško razumete. Za pojedinačne rakove, astrološki uticaji će pomoći u postavljanju temelja za buduće odnose. Lav. Horoskop opšti. Započnite dan važnim razgovorima. Ujutru će vam biti lakše da nađete zajednički jezik sa drugima, a moći ćete da se slažete sa onima sa kojima su odnosi ranije bili zategnuti. Biće korisno razgovarati o nekim novim idejama. Moguće je da će vam oni reći kako ih najbolje primeniti. Kasnije će biti pravo vreme za složene zadatke koji zahtevaju pažnju i koncentraciju. Uradit ćete sjajan posao radeći ono što drugi nisu uspeli. Veče je pogodno za kreativne aktivnosti, kao i za učenje. Brzo ćete zapamtiti sve što može biti korisno. Horoskop posao. Nemojte se plašiti da preuzmete odgovornost. Horoskop zdravlje. Aktivni sportovi će vam pomoći da se osjećate energičnije. Horoskop ljubav. Danas lavovi nisu skloni spoljnim aktivnostima. Mnogima od njih biće mnogo zgodnije da otkažu sastanak, ostanu sa partnerom u udaljenoj vezi ili potpuno nestanu sa radara. Ali sve se menja ako je voljena osoba zaista bliska, u ovom slučaju će lavovima zaista trebati. Devica. Horoskop opšti. Dan možda neće početi baš dobro. Ujutru svaki zadatak može zahtevati više napora nego obično. Ali uticaj pozitivnih trendova se ubrzano povećava. Do podneva ćete vidjeti da se mnogo radi, zvezde podržavaju vaše poduhvate, a lako ćete naći pomoćnike. Druga polovina dana je povoljna za komunikaciju. Nije važno da li se u ovom trenutku srećete sa prijateljima, idete na romantičan sastanak ili imate porodični odmor. U svakom slučaju, pozitivnih emocija neće nedostajati. Nisu isključena prijatna iznenađenja. Horoskop posao. Novac koji su vam obećali ovaj put može da padne u drugi plan. Moguće da ga odmah nećete ni dobiti i da ćete pasti u vatru zbog toga. Najbolje bi bilo da prihvatite ono što vam se realno nudi jer tako možete imati više uspeha. Horoskop zdravlje. Ne žurite sa zaključcima, ono što ste nedavno odbili može vam neočekivano doneti koristi i prijatne utiske. Zvezde vam obećavaju povoljan dan da se oporavite i naučite novu wellness tehniku za gubitak težine i poboljšanje vašeg blagostanja. Dodajte više vitamina svojoj ishrani, bit će korisno. Horoskop ljubav.
Okolnosti ovog dana podstiču ljubitelje devica da se umešaju u avanture i s vremena na vreme deluju na ivici svojih mogućnosti. Naprimjer, igranje uloge za koju nisu namenjeni po prirodi. Zvezde nagoveštavaju da su rizične avanture dobre samo za sada, poput blagog pretresa. Vaga, horoskop opšti, ovaj težak dan donosi mnoga iskušenja. Teško je izaći na kraj sa sopstvenim slabostima. Ponekad sledite vođstvo prolaznih želja, iako savršeno razumete da to neće dovesti do ničega dobrog. Pokažite malo predumišljaja i kasnije ćete se više puta zahvaliti za to. Budite oprezni prema novim poznanstvima. Danas vas je lako zavesti i zbuniti. Moguće je da će neko pokušati da izmanipuliše vama i iskoristi vaše talente u svoju korist. Što pre uzvratite takvim ljudima, to bolje. Horoskop posao. Dobar dan za rutinski rad, danas ćete moći da pokažete pažnju i oprez. Nemojte žuriti da date uputstva, u prvoj polovini dana povećava se verovatnoća pogrešnih radnji. Ne računajte na tuđu pomoć, verovatno će vam danas biti teže da se dogovorite sa drugima. Horoskop zdravlje. Vaša originalnost može da izludi sve oko vas. Pokažite to, pokažite zašto ste sposobni, počnite tako što ćete promeniti stil, napravite novu frizuru, promenite šminku. Pokušajte da izgledate neodoljivo u očima svih oko vas. Ovog dana treba paziti na ishranu. Loš je dan za trening snage. Obratite pažnju na stanje kičme. Horoskop ljubav. Moguće je da će previše principijelnost u pogledu nesuglasica u vašem paru dovesti do narušavanja harmonije između vas i vašeg partnera. Pokušajte da budete fleksibilni u komunikaciji sa partnerom. Usamljene vage će morati da shvate psihološke probleme svoje situacije. Škorpija, horoskop opšti, povoljan plodonosan dan. Daje vam šansu da ispravite stare greške i dovršite ono što je ranije započeto. Sada vam je najvažnije da odvojite vreme i ne donosite važne odluke u hodu. Saveti starih prijatelja mogu biti korisni, ali ih ne slušate uvek odmah. Ali to vas neće sprečiti da postignete svoj cilj. Biće prilike da rešite neke lične probleme koji vas muče u poslednje vreme. Ono što se ranije skrivalo nagoveštajima i propustima postaje potpuno jasno. Horoskop posao. Škorpije će danas morati da pokažu karakter. Ovog dana ćete se suočiti sa situacijom u kojoj ćete svojim kolegama, uticajnim ljudima ili partnerima dokazati da ste u pravu. Neće svi dobro reagovati na ovo, većina reakcija će biti skeptična. Ne očajavajte pre vremena, već nastavite da insistirate na održivosti svoje pozicije. Kraj dana će se završiti pojavom manjih nevolja i financijskih poteškoća. Pokažite kreativan pristup poslu, nema potrebe da se stidite, ponašajte se kako ste ranije nameravali. Horoskop zdravlje. Jedite pravilno i obratite pažnju na fizičku aktivnost. Horoskop ljubav. Danas škorpije ne bi trebalo da budu nervozne ako se tokom sastanka iskrsne neke smešne situacije. Oni će vam pomoći da malo osvežite postojeću vezu i brže se prilagodite novim. Moguće je da je ovo korak ka ozbiljnoj nepovratnoj transformaciji, u ljubavi kap istroši kamen. Strelac, horoskop opšti. Podsjetite se na ljude sa kojima se nekada niste slagali uprkos vašim naporima. Danas sve može da uspe. Zvezde će biti na vašoj strani, uz njihovu podršku ćete postići mnogo. Nemojte se zadovoljiti malim, postavite sebi visoke ciljeve. Dan će biti povoljan za putovanja. Strelac koji je krenuo na put doživeće živopisne utiske i neobične susrete. Moguće su i uspešne transakcije i kupovine. Što ste dalje od kuće, to ćete više biti vođeni u svemu što se tiče novca. Horoskop posao. Jedan posao može da vam propadne ako budete slušali jednoglava. Nesigurna situacija na ovom polju, kako na početku tako i u toku celog dana. Aspekti koje ste ovaj put dobili nisu baš zadovoljavajući pa bi bilo dobro da ne započinjete ništa novo. Horoskop zdravlje. Ovog dana možete imati koristi od prevencije bolesti zglobova, kao i nedostatka kalcijuma u vašem telu. Ovo je posebno važno za one koji ne konzumiraju dovoljno mlečnih proizvoda.
Horoskop ljubav. Ovog dana strelac može da računa na međusobno razumevanje sa objektom simpatije samo u standardnim okvirima, ali žude za više. Zvezde ih umiruju i obećavaju da je sada najbolje pred njima. Ako aktivno tražite ili se suočavate sa izborom, nemojte žuriti da stanete ili odlučite. Jarac. Horoskop opšti. Uradite to na svoj način, tako ćete danas postići uspeh. Ljudi oko vas neće uvek razumeti vaše ciljeve i motive. Ali za sada nema potrebe ništa objašnjavati. Proći će vrlo malo vremena i svi će shvatiti da ste izabrali jedini pravi put. Budite oprezni u svemu što se tiče novca. Ovo nije najbolji dan za kupovine i transakcije koje nisu planirane unapred. Dan je pogodan za posetu nekim neobičnim događajima, mestima na kojima možete steći nova poznanstva. Neki jarčevi će slučajno sresti ljude koji su im nedostajali u posljednje vreme i bit će veoma srećni zbog toga. Horoskop posao. Pokažite odlučnost i upornost. Horoskop zdravlje. Dobro vreme za posjetu stilistima, frizerima, obavljanje raznih kozmetičkih procedura. Konsultujte se sa prodavcima, oni će vam verovatno pomoći da izaberete odeću koja će upotpuniti vaš izgled. Dobar dan za radikalnu promjenu imidža. Loše navike se ponekad osjećaju. Razmislite koji od njih može naštetiti vašem zdravlju i pokušajte da ga iskorenite. Ne fokusirajte se na spoljašnju lepotu, nove kupovine, razmišljajte o svom unutrašnjem svetu. Možda je sada vreme da posvetite više pažnje ovome i da se bavite samorazvojom. Horoskop ljubav. Za jarce, današnji dan će vam doneti mir. Postoji stabilnost i jasnoća u vašem odnosu sa voljenom osobom i to vas ispunjava srećom. Ako ste i dalje slobodni, novi poznanik suprotnog pola može vam neočekivano postati blizak. Vodolija. Horoskop opšti. Kako god da protekne ovaj dan, ma kakve događaje doneo, nema sumnje da ćete zadržati samopouzdanje i optimizam. Upravo ove osobine će vam pomoći da brzo prevaziđete sve prepreke i postignete ono čemu dugo težite. Možete se fokusirati na rešavanje finansijskih pitanja, ovdje nećete pogrešiti. Neće uvek biti lako naći zajednički jezik sa drugima. Međutim, bit ćete strpljivi i pažljivi prema interesima drugih ljudi, nećete podleći provokacijama i pokušat ćete da izgladite grube ivice. Sve ovo će vam omogućiti da brzo obnovite harmoniju u vašoj vezi. Horoskop posao. Budite otvoreni za nove načine rešavanja problema. Horoskop zdravlje. Budite oprezni, danas treba obratiti pažnju na svoj nervni sistem, inače može propasti. Čuvajte se stresa i prejedanja, ovo će vam poremetiti živce, ali nemojte ograničavati fizičku aktivnost, posebno u prvoj polovini dana, u ovo vreme ćete biti najefikasniji i produktivniji. Veče je savršeno za romantičan izlazak, za čeće i umerenu fizičku aktivnost. Horoskop ljubav. Danas su šanse Vodolije da se razume sa svojim partnerom veće ujutru. Većina Vodolija neće morati da ga stvara od nule, bit će mnogo važnije da ga konsoliduju i sačuvaju za budućnost, posebno ako postoje planovi za dugu romansu i bliske veze. Veče može povećati senzualnost ili izbirljivost. Ribe. Horoskop opšti. Budite spremni da se sami bavite složenim stvarima, rešavate važna pitanja i preuzimate odgovornost za druge. Danas ćete mnogim ljudima pokazati zašto ste sposobni. Ljudi koji su vas ranije podcenjivali promenit će mišljenje i čak možda ponuditi nešto zanimljivo. Verovatne su promjene u poslovnoj sferi, neke ribe će moći značajno da povećaju prihode. Neće uvek biti lako slagati se sa drugima. Ali istinski bliski ljudi će vas razumeti i podržati. Bolje je da ne planirate ništa posebno zamorno za veče, najverovatnije ćete želeti da se opustite. Horoskop posao. Odlični ste u samoj postavci problema koji se nazire u bilancu vaše firme. Možete ostati tankih džepova, ali isto tako možete da birate. Umete sa rizikom dovoljno dobro gdje ćete ostatak novca da obrnete na nekom nivou koji vam odgovara. Ispostavit će se da je to pravi potez ovaj put. Horoskop zdravlje. Meditacija i opuštanje mogu vam pomoći da postignete harmoniju. Horoskop ljubav. Vaša veza će postati jača.